ljudine, evo mene ko prebijena mačka. Juče je završio, a nije bilo da se završi, pa sam nazvao od gura i tamo vamo da dopet radio. Previše za mene. Ono završio sam, a nisam, evo vidite da ima još posla. Treba skinuti ove folije. Treba folije skinuti. Morate malo tu. Znaš kako. Treba malo mistrijom ovako. Imam altere na polu, da vam gore telo poravna, to uči štok. I štok. To mora to tako malo, na. Ovako. Sad skalpelom pažljivo zarežeš uz sami malter, malo, ne puno. Jer folija ima folije ispod maltera. Moraš biti ovdje pažljivo da ne brču vam u štoku. Sad uzmiješ tu jedan kraj. I ovako. A viš ovdje mjestima ostane opet. Znaš, moraš malo upatiti još da se ne vidi. Ovdje ne vidi. Ta polja ne vidi. Ako lijepo, e sad opet je drugi red. Kirurgija znači. Jer ne da se odgulto nakon ješ zarezat. Čijepa se. Kirurgija znači. Kirurgija. Zveće ne ide. Ne malo, malo. Tu. Što će žena očist malo. Skok. Vrata i tako tu. Uglavnom, da viš pusa to, vidiš. To je sad neka pol folija javaka. To je zaštitna folija dok ugradiš malter.
dok ugradiš vrata, da ne bi izgrebao, da ne bi izgrebao ovaj u plastiku. Ne, ne bi izgrebao. To je zaštita. Zaštita do ugradnji. Do. Ja sam se premorio više. Težak sam sad 150 kila, osjećam se. Dragi, ja mi da ušla neka toplota u mene. Ja sam više bio uporan, aj rekao, daj dosta više do maltera i ovih vrata. Daj da se više završi. Ne bi čovjek vjerovao koliko se naradiš. Pa ništa se uvijek ne vidi. Mislim, vidi se cjelokupno, ali kad pogledaš da si 3 dana ostao po 4 sata, rekao, to je puno vremena. Šta je to paš paleta? Šta je to? Uzmi da radiš, pa svi šta je. Uzmi da radiš, pa svi šta je. Evo ću da je malo spužicom tu. Dobro. Šta će žena? Žena. Ovo je viće u videu. Žena će ovo, žena će ono. Samo viće neko. Žena se juče nadrpala ovdje do helasluka ovo. Ajme sad, ne mere, mora bi vrat otvoren. Ajme sad jedno iznutra. Odvajao sam ga, kaže, 2 sata. 2 sata sam ga odvajao života. Evo ljudno sad iznutra. Šta je ovo sad? Ja ovdje ravno, napolj nije. Odvajao sam ga, kaže, 2 sata. Juče je bajao zastu. Gore ovo friško, ono, špaletu skinuo dasku, rizikovu. Nije bilo za skinanje ovo dasku. Uglavnom, evo već se suši. Nije još skroz suho, ali bit će. Bit će. Uglavnom, eto tako. Folije. Kako ćemo nam da vidjeti? Folije. Folira se. Ovo s vrata nije problem s kim se radiš. Folije. Međutim, među toa, sa štoka, imate posla. Iš, mora kako tu. Da praviš. Ali se ljudno ukraje tako. Prilike nagib 30 stepeni skalpela, ili 45, ali prilike 30, znači ne možeš ni ovak držati skalpel, ni ovak, nego neki 30 stepeni, da ti ne pobjegne iz ove, iz ovog čoška. Ovdje što ima, to će žena malo zaći.
Užite, ovo sam imao problem sa folijom, bila mi tu, zakopočila se, pa se morao trakom zalijepiti, da mi ne pravi problem. Хирургия. Хирургия. Kako nije bilo poli, jer ti ne treba to skalpelom raditi. Nego listijom, listija ne oštećuje, barem ova moja ne pravi nikakvu štetu, dok bi skalpel mogu ostaviti neke palice. Zo, da imamo imali dvije folije, da viri, ima je ovdje nešto manje. Tomčica neka, a ja ono, kada ješ jedan rez, pa dok primu drugi rez, pa se rezovi profulaju. Dobro. Okej, okej. Malo vam, obično vam folije, što ovo starije nešto. Pa ćemo to malo ispraviti. Ovako. Dobro, to sad optički se to sad zagleda, poslije ne gledaš u to. Dobro. Obično iza gdje budu baglame i ne bude nikakva folija. Zatim, ajmo proći malo kastrio, da malo tu odvojimo od soka, da to malo upravimo. Ovo sam imao problema sa upravljanjem ove špaleti na prozorima kad sam radio. Mjera je bila da rajber prođe kraj ovog. Međutim, na vratima nije ista situacija. Na vratima kao da su baglame više kraju tamo. I kad prođeš, ostane da ti što kure dviri. Onda sam tu se dobro zaštava da to pokušam ispraviti. Onda sam skupio da jednostavno moram ići prema baglami još i da ne može rajber proći tamo. Ne može proći tamo. Da ostane rajber, da je prošao i da napravi što kako hoće, ne može. Može proći, ne znam, gleter ili nešto, ali rajber ne može. Evo ovako, istrio malo. Mislim, grebe ono i istrija, ali ne vidim se to. Vrata skidati, ja? Ove plastikice što idu na ovu, one se nabijaju, one se stavljaju, moraš vrata skidati, ili prozor, ne znam. Takav je sistem, ne možeš je nabiti. Zo,
problem s kim. Evo ovu folu na vratima. Evo. Evo, ovo nije problem ništa. Evo ovako. Pa tiši. Evo. Viš kako šta ostane ovo? Evo kod evo, šta evo? Ko plomaste nešto? Vidi ga. Vidi ga ljudi što se uhvatio. Šta je ovo? Šta je ovo? Dobro. To će žena pisati. Da malo ta vrata očiti normalno, jel? Ajme dalje. Ovdje isto ovako malo skalpelom da kreni. Ovako. Ovo nije problem s tim. Zašto ove folije ne smijete ostaviti? Ova folija izgori na suncu. Onda poslije, ako si je ostavio duže vremena, kad kreneš da je skineš, ona se samo ona puca. Nema ta problema. Onda će imati problema da je skineš. Ja? Znači problema. E kako sad ovo skida? Ovo nemam pojma. Da vidimo dok se izvlači. Jer igla pod ovom gumicom čak. Aha, je li ovo problem? Ne možeš ti to izvući, vidio. Vidio na ovo sad, kako ćeš izvući ispod ove gumi? Ne da se izvuče, gledaj ovo. Ovo nisam još nešto, nemam problem kako sad ovo. Jer imamo problem, ljudi. Kako ću ja izvući ovu foliju? Ispod ove gume, gledaj, gledaj, ljudi, nemam pojma, dok ću idući, da moraš idući, ispod, vidi, ne može, ona ostala još dalje i ta, ja sad moguće da moraš skalpelom, a kako ćeš ovu skalpelom, pa da moraš skalpelom ovako, lagano, ali ne bi trebalo to tako li, ne bi trebalo, ovo je neka guma. Zaptivna. Ne bi trebalo da se tu ide skalpelom, vidiš. Vidiš, moraš kao skalpelom, precizno, a viš, ako tu nisi, cijepa se, pogledaj ovo. Pazi, ti nemaš tu toliko... Moraš biti veoma precizan da ne rasjećaš gumu. Viš belaju. Viš belaju. Neš ti sad ne pricneš ti ovaj skalpel puno, ali... Aj, hirurgije, ljudina. Vidi hirurgije. Pa neš li se iščupa najlon ispod? Jer je ovo odšlo vjerojatno još vamo. Aj, braćo, ja, pa zar ovako vidi? Nisam imao takve situacije. Moraš biti super precizan. Super precizan moraš biti. Ova folija ne da se iščupati ispod. Znači, lagan je. Ko pravi hirurg. Hirurgija. Ništa, hirurg, pa hajde.
Au, koliko moraš biti precizan. Hirurg, ne znam šta drugo, hirurg, ne ide, ne da se. Hirurg je mala maca za me. Gledajte ovo koliko čovjek uče, ne pravi greške. Ok, sad bi trebalo da ide. Vidimo. Uznojio sam se od ove hirurgije. Hirurgija živa. Svana, hirurgija. Svana, kako ćemo svana ovak do kraja? Skalpeloid. Malo ne rekao, alkaloid skoplje. Ajde, ovo nije problem. Ja sam premoren, ljudne. Drag, ja mi do mene neka tobota ušla. Reko, završavamo, nema drugi. Jer danas bi morao opet maltesati ovo nešto. Neću gota mi više. Juče sam se prinapravio, daj daj da završi. Evo, opet danas ima nekog posla, vidiš. Nisam znao da se ovaj nano ne mora izvati. Vidi da sam premoren, kad čučnem i ustanem, gotovo. Neki pretisak, zviđi. Hoće mrak na oči. Ništa, ovaj najlon. Znam šta vi vidite sad. Ima najlon preko ovog epika. Sad ne može ga skinuti. Što ne je svako polako, krajeva iz aktivne gume. Lagano, ne puno pritiska. Ne možeš ga skinuti. Neće da je, ne možeš ga izvući ispod gume. Treki zaštiti nalon. Ali ne smiješ na gumu, vidi. Moraš. Moraš tačno na kud ideš. Ne smiješ gumu rasjeći. Ugao držanja. 95 stepeni od prilike, uz gumu ideš, jer
energija živa. Nije dobro da imate previše oštar skalpel. Ne bi to preporučio, da imate previše oštar. Nego ovako malo istupljen kao ovaj. Sad njega istupio već kako sam uzazio. No? Morate biti precizni. Da ne bi sparao vrata vamo, a da ne bi rasjekli ni gum. Tačno uz samo gum vidite. To je jako teško, a i svake pozicije. Nije mi jasno kako se ne može izvući ispod gume. A eto ne može. Pritislo ga. Ovo nešto kao toplinski malo. Neki najlon prebačen, ali toplinski. Znači malo ugrijan da ga oblikuje prema ovim elementima. Jer nije toliko baš toplinski. Vidi se da nije toliko. Ti imaš ovu situaciju, viš, da ti to viri, nije skroz se prilijepio. Viš, sad kreni, kreni prema meni, ovo moraš skinuti. Ipak se, vidiš, ako nisi dobro zavezao, kao ja sad ovdje, jer nisam ja ovo jako zavezao, ona neće da se cijepa rame. Vidiš, moraš ipak malo. Vidiš, neće. Kako sam ja tu zarezao opet, nisam dovoljno, a viš. Ja sam samo malo zarezao. Ovo mi nije jasno zašto ovo radi, ako kako sad ti da ovo izvadiš, nema pojma. Možda postoji neka druga varijanta, ali ja za nju ne znam, nisam u ovom poslu. Što bi rekao čovjek godinama da bi znao. Nisam nikog ni pitao ništa. Logika, kom tam mora se skin folija i nema tu, šta, kako se skin stija da poznaš. Tako da oko ugradnje zamjene jednih vrata ima posao. Ima Boga mi oko prozora. Evo ovdje mi neće. Nešto je djeba zapilo. Ne, nije mi djeba zapilo ovdje. Ovo diže mi dlake, vidu. Dragi Amđa diže mi dlake. Dragi Amđa, diže mi dlake.
vid struje, ljudino. Oj, koliko mi se nabobile dlake. Dvije dlake ispravi, statički elektricitet. Samo tri plastikice stavio, to nemaš vjerovati. Zašto je to tako napravilo, nemam pojma. Ali napravilo da ne možeš nabaciti tri plastikice. Eto, ne možeš nabaciti tri plastikice, ljudno. Nema šansi. Ja probao na prozor. Ima ovaj hepik, njega možeš nabaciti, ali ima ovaj hepik, ne možeš ga nabaciti, ili barem ja ne mogu, jer treba da uđe ovako da ide, da kliza gor. E, sad dok ne mora skinuti vrata, zop. Da bi te plastikice ovdje nabio, moraš skinuti vrata. Ljudi, tako je kako, nisam ja konstruktor. Vidio, pučem ćošak. What the fuck? Pučem i ćošak ovog. Ovo je neki kaljeni čelik. Ja sam pripravio ove špicange. Vi šta ljudno belaja. Vi šta bi ljudno. Pa kako sad ovo izvrta, ni hepekove. Nikako. Ovo sad treba na brusilu. Dragi Amidža. Dragi Amidža, pa ja sam napravio lovat, ali puće. Može lovo šta. Ne može ovo ni pridući, ne vidi ovo. Auuu, sad bi problem. Ovo će biti problem. Ovo će sad biti problem, ove tri osobnice. Izvadite. Ja se napravila specijalizovano za toga. Ali alat puče, zato što sam ja... Ne znam šta sam ja neko... Ja! Kad sam postavio vrata dole, bila 4x4 cijevi, bila vruća, ja uzeo ono i nosio dole na škrip da stučem, da poravnam, da spustim i malo je udarilo ponovno, vidiš ono neki čalik. Ništa uzeća brusilcu, ono ponovno napravio. Jedna osobnica. Probamo da sad to ne pravimo, napravit ćemo poslije. Ušt.
vruće nešto. Dragi Amiče. Kupacala neka toplota. Dragi Amiče, sad će vrata spasti. Dragi, a ovo se vedi do. Dragi Amiče, šta drži ova vrata sad? Dragi Amiđa, neki na jednom. Dragi Amiđa, šta drži ova vrata sad? Dragi Amiđa. Eto, ne drži i ništa. Dragi Amiđa. Dragi Amiđa, šta drži vrata? Držim ja. Opa. Dragi Amiđa. Dragi Amiđa. Aj ti sad to skini. Ona je pobjegla tam. Zašto ću upat? Nemoj bježat tam, treba mi prsti prijeći. Čega ljudno? Evo ako, opa. Tu nagne, ovaj da neću pasti. E. Ajmo ako. Ona priznam da si teška. Ajmo ako, opa. Evo ako, e. Zo. Evo da vidite šta je pojenta, zašto ona s kim vrata. Dajem neku spožicu, Jasmina. Da malo obriši. Dragi Amiđa, uhvatila neka toplota. Samo s vodom ne treba ništa. Obrišemo kako je se tamo malo tersalo, malo se isprljalo. Znaš, dragi Amiđa. Dragi Amiđa, puče mi alat. Ne, veze, napravit ću to. E, zašto se vrata moraju skinuti zbog ovog teknika? I sad njega ti njega ljudno, ti ovako vidi, ovako vidi. Ti njega sad trebaš tu nabaciti. Više paši da si s one strane svijeta, samo vidim. Viš, nije ovako, čekaj. Ovako, sad sam zbunjen. Zbunjen sam, dragi Amiđa. Nisam sad siguran kako se nabacuje. Dragi Amiđa. Nisam siguran. Jel ide ovako? Jel ide ovako? Bilo bi logički da ide ovako. Znači ovako ide, vidiš. Ne može ga nabaciti, ljudi, vidiš. Da. Vidiš, znači moraš. Ne može ići ovako. Kako će ovako ići? Onda viri van. Ne može ovako mora ići. Joj, dragi Amiđa Belare. Kako idemo? Kako ovo ide, ljudno? Ovo neće nikako, kako da nije ovo od ovog. Evo, ako nabiješ,
i moraš dole. Ne može ovako. Stani. Ne može ovako nikako. Ovako mora biti. Ovako mora biti. A čekaj, zašto viri ovdje? Vidi ovo glaje. Ovo viri ovaj happy. Ne more tako. Ne more tako ljudno. Jebote, telo vodovog uopšte. Ljudno, kako vidi? Ja sam njega probao ovako nabaciti. I nije mi pošlo za ruku. Ljudi, ja ne znam kako vidi. Čekaj, stani. Jel ovo nije od ovog ili šta? Jel ovo nije od toga, šta li? Čekaj, vidi. Uz. Ide uz. Uz krilo. Znači ovo ide uz krilo. Pa kako da ne može? Ako ovo ide uz krilo. Uz krilo, ovo je. Uz krilo. Ljudno, kako uz kad ne mere uz? Kako da ovo pogrešno? Treba da ide uz krilo, kuda on će proći? Čekaj da vidim. Vidi ovo bez obrazka, ljudno. Pa ne može nikako ako ima željezu tamo. Ne može, može uz krilo, ali ide ovako. Ba. Ljudi, ja sam zbunjen. Jel ovo nije isto, ovo nije od ovog. Šta je, koji je džavo? Hajde, ovo ide ovako. Da, plastike. Dobro, to je jasno ko da. To se nabije. No, to nije problem. Kako ljudno, što sam se sad pogubio sad? Gdje je ispod ove gumije, šta li? Ne proći ispod gumije. Kako ću proći ispod gumije? Trebam proći ispod gumije, ispod tam, pazio. Treba doći iza, ja? Treba doći iza, ljudi, no? Ovako. Ovo nešto ti jes... Aha, aha, aha. Kako je ovo? Treba doći ovako, ali vidi, to je ti jesno? Vidio? To ima lovke, ali neće da ide. Što sad ispada, treba ova dva šrafa popustiti. Je li moguće? Je li moguće, ljudi, da moram dva šrafa popustiti? A to je naštimano sad. Dajem taj krstasti šavci, ne može da prođe ispod gume. Neće da ide. O, breću, mila, pa ovo ide ovako uopšte. Ja izmišljam toplu vodu. Je li moguće da sad moram ovo popustiti? To. I to. Ono opet čvrsto stoji, da bi ti to popustio. Ja sam da bi popustio. Ono opet čvrsto stoji. Ne mogu proći, bo ona šta je ovo, sad je ovo vodovo. Jesu sve plastikice iste, meni djeluje ovo. Isto ko, ne da proći. Kad otvoriš vrata, to se ne vidi ovo. Kad otvoriš vrata... I da ovaj hepik. Ovako.
Zaklanja. Ne Loki. Ovo stvarno ne Loki. Nema ni Hami. On hoće da kaže da ide ovako. Ne može ovako nikako. Ne može proći gore. Može proći ovako. E ovako može proći. Ali šta ovaj Hobir sad? Vidio ovaj Hobir. Sad ti stavi to. I vidiš da ne ide. Vidiš da ga ovaj Hobir smeta. Znači ovo mora. Ako ide ovako. Ja nemam pojma, ljudne, šta je ovdje cavaka, šta je, kak ide. Mora ići ispod dole. To jest ovako, ne može ovako, ne ide ovako. Ako ne ide ovako, ide. Ali, ja sam se sad pogubio, jer znoio u golu vodu. Da ovo traje ići ispod. Kako će, ovo nije od ovog. Dem te plast, ljudi, znači, panika. Panika. Ja znam tam na prozoru da nisam mogao staviti, da sam morao skinuti prozor. Mati poklopac za kamara nisam niti stavio. Daj vidim kaki, jel ima neki drugačiji tamo. Evo od prozora. Od prozora to isto. Samo što prozora ide i ono od ozgo. Znači, ovo od prozora. Prozor ima, koji je na kipu, ima ovo. I ovo ide. Pa onda ide ovo nešto. Nije tu. Koji? Nije ovo od kipi. Ovo je 3-3. Samo ne kontam u čemu je cavaka, kako da ja ovo nabalacim. Šta je ovo belaj, šta sam treba spetio. Ovo treba da ide ovako, međutim ovdje ima željezo, nemaš proć. A da nabacuješ gore na. Dođe da se nabacuje na. Evo ovako dođe. A vidite kako dođe, ovako. Što onda ovaj Hobir ovdje? Što ovaj Hobir? Vidio ovog Hobira. Nema logike. Nema Boga. Da li ovo sad ide ovako vam? Ne može to proći tamo. Ja sam to nabacio tamo na prozor, ali išlo je ispod ovog. Međutim, ne može ni ispod. Pazi ovo. Ne može proći. Može samo ovako proći, ovako možeš proći, ovako. Onda imaš Hobir s ove van strane, koji opet nema logike. Kako će ti ljudno ovo nabaciti? Eto, svašta nešto znam, ali ovo ne znam. Dođe da ovaj bude Hobir tamo. Znači, kad ga nabaciš, ovako, da taj Hobir treba biti tamo, evo ovako. Ali treba biti unutra, ovako, vidiš. Ne ide to tako. Sad treba ovako da bude, evo ovako. Znači, da ga zabiješ ovako, ko sam ja i krenuo. Evo ispod, evo ovako, jedino ovako može biti, evo jedino ovako, evo, nikako drugačiji. Ali on neće da prođe gore. Zašto neće da prođe? Treba da prođe ispod gume ove. Evo neće, zapelo neće. On treba ovako da prođe ispod gume, jer ne može iznad gume. Ne može na gumu nikako, ispod gume.
bukvalno ga siliješ dole. Oh man, šta je ovo? Draga Amđa, popustio dva šrafa i opet ne mogu da proguram. Šta je ovo? Ovako ide 100%, ali ne možeš da... Na takve ti ljudina vidiš, bila je. Ne znaš šta vi vidite, vidite. Kako je ovo napravilo ljudno? Vak ide, vak ide. On sad mora proći ispod gume. Ispod... Trebalo je osjeća ovaj hobir. On ga jebava. Jel ovdje ima neka caka? Šta ima ljudi ovdje? Evo ja ću popustiti ove baglane. Sad malo lakše naiđe. Malo lakše naiđe. Kad sam popustio basklane. Oja belaja, ljudina belaja. To može ići samo ovako i nikako drugačije. Eto. Nema šanse drugačije da ide. Eto. Eto, ljudno. Vidiš, belaja. Ohozni se u golu vodu. Eto. To je taj neki happy da ti ne vidiš baklan. Tako isto dole se dišće. Znači šta moraš uraditi, moraš popustiti malo baglano, tu, tu, dobro, uzmiš od taj hepečak i on ide pod gumu, dobro, čekaj, a meni će se pomjeriti baglana. Usred tog pritiska, da ja odvrnem samo ovu gornju. Znači ovo mora ići pod gum, vidiš ovdje, pod gum. Drugačije ne ide. Kako su ovo napravili ljudno, pa što su toliko iskomplicirali? Znači ovo moraš pod gum, i onda ideš dole, razvratiš, ideš dole, guraš, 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 guraš. Guraš, guraš. Ovako, drugačije ne ide, ljudi. Drugačije ne može nikako. Što nisu oni ovo odmah stavili? Ajde da se ja tu sad mozgam. Eto, drugačije ne ide. Evo, ovako. To je to, drugačije ne može nikako. Evo ga. Ne može nikako drugačije. Šta je ovo tam krstas? Otkle mi ravni kam treba krstasti. I onda sad ovo, znači ne smiješ oba ti odvrniti, pomakit će baglan. Nego jedno odvrniš. Evako. Tobe, evo rabi. U golu vodu. Ne mogu da vjerim. Znači otpustite ovu gornju. Da bi... Vidite, hepekčić. Nemaš ti to šta vidi ljudno. Nemaš ti to šta vidi ljudno, ali vidi problema. Vidi problema ljudno. Ljeva sa mene ko da kopam jara. Znači ovo mora ići. Znači ne ovako, ovako. I to morate zabiti pod gum. Pazi ovo. Ono bi trebalo da ide van. Ali ne veš ti van. Kako šta van kad je guma spriošte na svim željezima. Ne moš nikako. Pod gumu, evo ovako, pridođeš dole, pridođeš dole, ovako, razvratiš to, evo, ovako, to ide, malo pod gumu ide, malo, ne ide puno. Znači, ne me nikako, ne može ići vam, nikako, nema šanse, to moram odvrba glavu, da ti to stavim. I to je to. Ne ima kut, šta, kudam, kako. Šta da radiš ti to? To je to. Ili ide pod gumu, ili ide na gumu. Čekaj, vidim.
ne moš ni izvaj. Grna ti joj, ne moš sad ni pomaki. Šta ispad, ide sa čela gume da ovo pritišće. Čekaj, i to moguće. Sada vidi, nekako me ova dole bolje leže. Ali ona nije naišla pod gumu, nego vam prema ovom dijelu. Iza gume. Samo da ovo zavrnem, da ne zaboravim. Daj da više ustanovimo kako se to stavlja više. Nešto ovdje teško ide. Ajmo, moram sad pogurat ovo. Ne možete to ne pogurat, to je nešto sad čvrsto. Nešto prečvrsto. Vidimo, ne možeš pomakica, šta je ovo? Šta se za glavu? Ja za glavu se odšao pod gum. Ne mogu pomaki. Igla ne ide pod gum. Ne ide pod gum. Ne ide pod gumu, nego ide. Ide vamo, moraš. Jedna šta je ovo komplikacija. Šta je ovo živa komplikacija. Ne mene mi zvati. Ne mogu sad izvat, ne da ide. Uglavilo se. Sad se zaglavilo. Ne mogu da izvadim, da probam. Dol mi nekako lahko ode. A ovdje ne mogu pomakit. Ne mogu pomakit, gledno video. Evo ga. Evo nekako sam pomakio. Opet teško neće. Sad kako sad ispade? Sad ispade da ga moraš zavalit vam. Aha. Kako sad ispade da ide drugačije? Tako ide. Znači, tako mora ići. Ne ide pod gumu, nego bježiš ovdje uz ovaj lim. Da, to je ta varijanta. Pošto je ovo guma smotano, riba glama. Šta vam pokazuje, mama ljudna? Šta vam pokazuje? Znači, ne ideš ovdje između gume i ovog plastike, nego bježiš vamo uz sami lim. Tak ide, ne? Upavam ti sad, nemoj da zaboravljam. Hajde, evo izradim. A neće ovo da krene nikud. Ovo je nasjela. Dobro, je išla pod gumu, ali ne ide tako. Znači, definitivno ne ide pod gumu. Ne mogu je pomakit, stavio. Čovječe. Najdje i ovo sada pripomestim. Da bude kak treba. Ne ide pod gum, zato sad ovako ovo teško hoda. Ne ide pod gum. Ljudno, evo je. Evo je pik. Znači moraš ga ovako zavalit van. Razvratit tu na početku i odmah ga zavalit van da ide preko gume na ovu stranu uz lim, uz lim. Ovo moram zoomirat. Možda će nekom ovo valjati, što pokažem sad. Možda će se naći u takvoj situations. Možda će se naći u takvoj situaciji da sam sebi ugrađuje, pa će se ufat za glavu, ovako ko sam se ja ufatio za glavu. Nisam se ufatio za glavu, nek sam se osao po njegu u vodi. Evo viš, daj da pokušamo tu zoomirat. Kako se nabacio ovaj hepekčić? Može li ovo zoomirat? Može.
Vidiš li odmah tu, evo tu. Znači, moraš ga, kad stavljaš ovaj hepik, razvratiš ga tu, samo što ćem što stige. Znači, tu ga razvratiš i odmah bježiš ne uz gumu, nego bježiš vamo uz lim, a ovo razvratiš. Evo, vidiš gdje je došlo. Malo ovo blesavo po meni, jer zašto ovo ščeplo gumu? Na ovom mjestu ne dihtuje guma, na ovom mjestu. Ali ima ova druga guma, ona na štoku, tako da, i sad ga samo sklizneš dole. Evo ga. To je to kod ovog, imaju razni sistemi vrata, ali ovaj sistem, znači, je takav. Eto, ljudno, ostale vidiš mene, hajde vidi mene, gledaj ljudno. U kući vruće, nije u kući baš da nije vruće. Stvar se zakomplicira lako, kad nemaš pojma, nije ti niko pokazao i sad ti moraš sam da dođeš do zaključka. To je jedno to. Sad nam treba osovnice. Znači osovnice ove. Stavite, one mogu da stoje, znači. Čekite. Ona ide ovako. Evo, ona ima tu jednu opuznicu, vratiš, evo, ona stoji, neće ispast. Neće ispast. Ovu srednju, evo imam prašnje, evo. Ovu srednju moši od ozgo. I ovu dole, ovu dole isto dozgu. Ima malo maltera. Ćemo očistiti. Tako. Tako. Ja, sad ste rekli, evo dole donju. Lako dozgo, malo zabiješ. Ona je s jedne strane ravna, a s jedne strane malo špicasta. Znači, ne možeš ti to kako ti hoćeš. Evo, tako tu. Sad ću uzeti malo spužicu, malo da očistimo. Glavno, ne bi čovjek vjerovao da mu je ko pričao. Vjerovo ne bi, da ovdje ima dramaturgije oko stavljanja ovog hepika. Znači, da mu je to pričao, ne bi vjerovo. Ne bi čovjek vjerovao. Eto, da mu je ko pričao, ne vjerovao. Ne boga.
čekićak, dajem ga staviti u džep. Da vratim ova vrata. Oba. E, gdje udaraš gore, ne udaraš. Ovo je to. Malo stao ovdje kakve prašine ima, ima. Malo, dobro. Malo vam šta očist, nema. Ima malo. Malo, malo. Zastalo je negdje. Nema tu, ali sam vidio tu. Malo. Dole nema. Dobro. Znači, dramska sekcija kulturno-umjetničko društvo. Sad ovo trebaš upat. Moraš bi jaki. Ljudno. Nogama dole ne možeš ništa pomoći. Nego jednostavno. Sve na rukama. Ljudno, gdje čeki što stavi u desni džep, što ne stavi u lijevi. Ljudno, ljudno. Nisam u centru. Jedan. Ostaje još treći. Evako. Treći. O, moj Hasane. U golu vodi, kada je ko naložio u kuće. E, ovaj sad hepik. Može ići ovako, ovako ne može ići nikako. Znači, ovaj. Evo da ide ovako, evo. Eto. Jesi uškrcno je. Ajmo dalje. A vidiš ovaj drugi hepek što traži od tebe. Ovaj drugi hepek od tebe traži znanje i manje. To ti je sad to da se biva baglama ne vidi. Da bude bijelo, bijelo. To je to, nešto. Da bude bijelo, bijelo. To je to. Da ne bude basklama da se vidi. Nego da bude bijelo, bijelo, a vidi se s ove strane ovdje. Ali to bi vajt sad, ne vele stranjutno. Samo žele pare. Imaju razni sistem. Gdje drugačije ovo posve. Nije ovdje ovako. Ali eto, ovdje je ovako. Kak je ovako? Ovako, kak je tako je? Gospod još ostaje, ako će malo nek prebiše. Čistom vodom. Ako će ne priši, ako neće, što ću ja. Glavno, to je ljubo. Ja obrišu ovdje, ono opet mrlja. Ništa to mora žena. Ona je stručna. Ona je stručnjak, ja nisam stručnjak za očišćenje pisanja. Ljudine, ne bi vjerovao da mi je ko pričao. Gledaj mi, u golu vodu. U golu vodu, ljudno. U golu vodu, je, ljudno, ljudno. Koja sam šta radio? Ruće malo u kući. Eto. Ovo treba sam malo počistiti, ovdje sad. Nismo pule. I šta ovdje ima? Joj, kad ja uvijek nešto nađem. Šta je ovdje?
put pjene. Isto put pjene malo, kada je priletilo pa se ovdje malo upatilo. Tu. Krunčica put pjene, ona vidi, ja. Može ova moja mistera, ne pravi štetu nikako. Ovaj. To treba sad malo očistiti, ovaj tu. Ljudno moja, osapunjala se u golu vodu, ljudna. Eto. Znači, šta znači? Ne mereš ljudno neke stvari znati. Nije ti niko pokazao, nije to tvoj fah, nije se bavio time, tako dalje. Onda ti treba više vremena dok ti ne ukapiraš kako bi to trebalo biti. Understand? Ali da li se može ukapirati? Pa može se, nije ovo naučna fantastika, šta znam. Ali treba ti ponekad malo više vremena nešto skontaš. Vidiš, ne ide ovak, ne ide nak, mora nekako da ide, jel? Ništa. To bi to bilo u ovom videu. Projekat ulaznih vrata je završen. Evo oblačno. Jutro se padala kiša, ali evo vidi se. Možda će padati poslije. Vidi se tam neka vedrina. Vidi se ovdje neki oblaci. Ima Iva. Sad da li će pada, da li neće, ne znam. Možda pada, možda ne pada. Nemam pojma. I eto ljudne, danas nećemo više ništa raditi, umorni smo, premoreni smo. Hoće mi mrak naoči, kad on sagni se postanem, hoće mi mrak. Znači, moramo malo pauzirati nešto. Pa ćemo vidjeti dalje šta će mi kući. To bilo ovdje jedan traja sjelcu. Žena hoće sjelcu, ja hoću LED reflektor. Eto gore. Struja gore i sad sam mislio na sredini vrata tu neki reflektor kupiti, ima za 25-30 maraka, neka LED tehnologija, ima onaj senzor. Ja sam mislio to, a ona bi čisto onako neki plafonjer, nešto, nemam pojma šta bi, fenjer, nemam pojma. Pa vidi će to, nije to hića. Ali treba neko, ne on nikakvi sad svjetla, tu trebalo bi nešto staviti. Vidimo se u nekom drugom videu.